uvek da smo se popravili malo. Uvek postoji neka mala grupica koja ponekad napravi neku štetu i to smo često pominjali, ali je sve manje toga. Površine izgledaju sve lepše, sve su uređenije i ljudi, eto, gledajući na tu lepotu, valjda nemaju srca da urade nešto drugo, već upravo i oni čuvaju. I eto, kad pogledate ove kantice za smeće, vidjet ćete da su pune, a da smeća ima malo ili uopšte nema na stazama. Dakle, ljudi su koristili kante za odlaganje smeća, vidli da je ovo lepo i onda... Ne gaze ovu travu, poštuju. Onda se ponašaju na način koji je primeren, odnosno u skladu sa tom lepotom Greota da bude drugačije. Rekao bih da je pobjeda viša struka i sve ovo što ste uradili, uradili ste za Pirot i Piroćance, a imam utisak da su Piroćanci to razumeli. Pa jesu. Ja, evo, vidli ste ljudi u prolazu, pa eto, kažu pohvale. Ja sam ovde bio skoro svaki dan i stvarno, ali najiskrenije, niko nije prošao da kaže šta to radite, na šta ovo liči. Svi su upravo rekli nešto ovako, kao što je rekao ovaj gospodin, svaka čast, ovo će biti lepo, prelepo. I to se radi zbog njih, mi zbog tog, od tog posla dobijemo neke plate, a ljudi dobijaju lepotu i to je taj naš zajednički odnos. Tu se negde spajamo. Gospodin Tolić, ovom je bio cilj da podvučemo neku liniju i da u ovo najlepše godišnje doba kažemo Piroćancima šta sve činite i koliko činite da ovo proleće ovaj grad bude još lepši. Tako je. Evo, sada je takođe sadnja tog cvetnog rasada. Videli ste one prelepe lale na trgu. Vreme ih je sad već malo pregazilo. Ovih dana ćemo saditi nešto drugo. Menjat će se, ali su bile prelepe tih 30-ak dana, koliko je to trajalo. Bile su prelepe, mi ćemo još nekoliko puta tu saditi cveće i taj cvetni rasad, u stvari, zavisno od toga u kojoj sezoni pristiže, neće trg nikada biti bez lepoga cveća. I ne samo trg, nego i sve te žardinjere i sve to što smo pominjali,